Na oko 200 hektara zahvaćenih šumskim požarom, požarom na otvorenom prostoru, radi nekih 90 vatrogasaca, 90 pripadnika sektora za vanredne situacije. Posebnu zahvalnost dugujemo i Srbija šumama i dobrovoljnim vatrogasnim društvima koji se uvek odazovu i uvek su tu da pomognu. Svi pripadnici sektora za vanredne situacije su opremljeni, obučeni da se bore sa svakom vrstom požara i da štite svakodnevni život i imovinu svih građana. Tako i ovde. Ovde se štiti i šuma koja pripada Srbija šumama, ali i privatni posjedi. Mi ih bez ikakvog diskriminacije obezbeđujemo i štitimo i jedno i drugo. Ja naravno posebno hoću da apelujem na sve građane Srbije. Vodite računa kada ste na otvorenom prostoru, nemojte paliti strnjiku na njivama, nemojte bilo gde imati otvoreni plamen kada ste u šumi, kada ste na izletištu. Svi pripadnici sektora za vanredne situacije zaslužuju našu veliku zahvalnost, zaslužuju naše veliko poštovanje i koliko su vredni, koliko su važni, vidite tek kada dođu ovakve situacije i kada su oni tu i da svojim životima i svojim zdravljem čuvaju život i zdravlje svakog od nas. Velika zahvalnost mi se duguje, a Ministarstvo unutrašnjih poslova će učiniti sve što je moguće da se stanje njihove lične opreme popravi, da se obezbedi još više i još bolje opreme, a naravno i da odgovarajućim stimulacijama obezbedimo i da imaju bolje zarade, da i oni i njihove porodice budu malo zadovoljni.